Pa da počinjemo. Braćo i sestre, pomaže Bog. Evo, rekao da vam se javim da prokomentarišemo ponovno ovo sagrsavanje Mladena Šarčevića. Ja ne znam šta je on sad, da li je ministar, da li je bivši ministar, kako se vika i kako ga zovu, ali ta osoba je ovih dana vrlo aktivna u svim dnevnim novinama, kao što je bio, sećate se onda kada je govorio da nevakcinisana deca treba da se oduzmu od roditelja. Dakle, za sve prljave poslove, naša vlada ili već ovi svi koji nam kroje sudbinu u ovom scenariju zvanom COVID-19, pušta Mladena Šarčevića, vada znajući da je toliko neomiljen da lakše je da se narod istrese po njemu nego da to kaže neko ko je možda omiljeniji. Svi se mislimo šta će nam biti s decom, dakle, od septembra, da li će da idu u škole, da li neće, da li ćemo da se dovijamo po odmorima i bolovanjima da ih čuvamo, pošto su nam u prvom naletu koronavirusa babe i dede držali u psihotičnom stanju vezane po kućama i tamo već gde žive, pa smo žonglirali sa tom decom. Dakle, ukoliko i otac i majka je rade, imaju decu koja su školskog uzrasta, naravno da je pitanje gde će deca budu, ko će da ih hrani, ko će da ih pazi, ko će da kontrolišu da li oni išto uče, da li će da deca biti po internetima 24 sata i pretvarati su zombije. Sve je to otvoreno pitanje. Znamo kako smo proveli ta nesrećna 2-3 meseca i naravno da je sada tenzija pred ovaj septembar, šta će se desiti, da li će deca ići u školu. I taj Mladen Šarčević, koji je, eto, još uvek, kažu, ministar, je odlučio da će tu biti nekoliko tih modela. Ono što je mene zainteresovalo je, naravno, kako će se provesti deca koje će ići u školu. On u izjavi za Kurir, zapravo, 30.7. kaže da će neka deca moći da prate online nastavu, a neka nema ko da čuva, da će ići na časove. I kaže u tom tekstu da on ima puno razumevanje za roditelje koji se plaše koronavirusa. Ma nemojte, molim vas. Dakle, imaju puno razumevanje za roditelje koji se plaše koronavirusa, koji deci ne može ništa, ali nemaju puno razumevanje za roditelje koji neće da vakcinišu decu, jer im je drugo dete starije uništeno vakcinom. Zato nemate razumevanja ni Mladene Šarčeviću, ni ostali. Nemate razumevanje za to da roditelji neće da im deca nose maske preko nosa, jer je opet pokazano da su deca minorni prenosioci i da njima ovaj virus neće ništa. Dakle, za to nemate razumevanje, ali imate za razumevanje ukoliko se roditelji plaše koronavirusa, jer je koronavirus i cijela ova priča jedan narativ koji je vama potreban da biste vladali ljudima. Dakle, ne Mladenu Šarčeviću, on je zadnji u lancu ishrane, već mnogo većim igračima koji nalažu ovakvim banana državama kao što je naša da sprovode ove sumanute mere. Dakle, Mladen Šarčević i svi koji ovo nalažu da on radi imaju puno razumevanja. Ako ste vi covidot i jedan hipohondar koji ne daje detetu da ide u školu, dakle, zbog virusa, ukoliko taj virus uopšte i postoji ili je to nešto drugo koji mu ne može ništa, ali ako nećete da ga vakcinišate jer već imate iskustvo sa prethodnim detetom ili nećete da nosi masku jer mislite da nije normalno, prirodno, smisleno, efikasno, bezbedno da je nosi preko nosa, dakle 8 sati, a onda se nema razumevanja i onda se obećavaju neke kazne koje ćemo čuti. Pre nego što pročitam koje kazne, ako niste čuli, je već najavio famozni Mladen Šarčević, protiv koga smo mi podneli prijavu. Mi samo podnosimo prijave i ništa se ne dešava. Eto, tako funkcioniše naše sudstvo. Još kada je rekao će oduzimati decu, dakle prijavu za širenje panike. E sad, isti taj Mladen Šarčević poručuje nešto drugo. Međutim, šta je njega navelo da uopšte bude prisutan u medijima i da kaže nešto pametno? Pa mere i preporuke famoznog Instituta za javno zdravlje Batut, koji nema, recimo, registar dece obolela od autizma ili od bilo čega drugog. Dakle, oni se samo staraju da vi budete vakcinisani, vakcinisani i vakcinisani. Niti imaju registar o neželjenim dejstvima, niti to vode kako treba, niti imaju registar za bilo šta drugo što se tiče dece. Samo, dakle, da li su svi podlegli vakcinaciji. E, taj isti Institut za javno zdravlje Batut, osim što je izdao neke smešne preporuke za igranje na igralištu, izdao je i preporuke kako da se deca ponašaju u školi i oni kažu, dakle, pazite, preporuka koja kaže učenici osoblje škole moraju da nose maske.
a posebno učitelji i osoblje koje radi na pripremi i distribuciji hrane. Dakle, preporuka je da morate. Prostorije naravno treba provetravati, ali ne koristiti veštačku ventilaciju. Dakle, klima ne dolazi u obzir na 40 stepeni u septembru. Ne, borba protiv COVID-a, to što će se padati u nesvest, to je manje zlo od ovoga. Pazite sad sledeću stvar na koju oni obavezuju učitelje. Kaže, obavezan nadzor učitelja tokom pranja ruku dece sapunom i vodom u trajanju od najmanje 20 sekundi. Prvo, sapun nisu mogli da vide ni na slici. Dakle, evo moje ovo matoro dete ide u školu tolke godine, znači sapun nikad nisu videli. Dobra je stvar što će sada ga vide, ali koji je to učitelj koji može da 20 sekundi isprati pranje ruku svakog đaka u odeljenju? Nekoliko puta na dan. Dakle, da li ovde ima razumnih ljudi? Da li mi, a vidjet ćete u nastavku da pretvaramo učitelje i nastavnike u trijažne sestre i u negovateljice? Dakle, da li se zna šta je ingerencija Ministarstva zdravlja, šta je ingerencija Ministarstva prosvete, šta radi lekar, šta radi nastavnik i profesor? To se uopšte više ne zna. Dakle, svi smo u COVID psihozi od ovog konobara u kafani koji je skoro se zaletao da mi izmeri temperaturu onim pištoljem na čelo u bašti do nastavnika, svi će se baviti zdravljem. Dakle, svi će se baviti zdravljem i pregledom tuđe dece. Dakle, jedna apsolutno nadrealno nenormalna situacija koja postoji samo u Kini i jako je bitno da se to naglasi. Dakle, ljudi koji se javljaju iz Švajcarske, iz Norveške, iz bilo koje evropske zemlje ne mogu da veruju šta se ovde dešava i o čemu mi ovde pričamo. Skoro je naš prijatelj iz Švajcarske postavio snimak iz supermarketa juče, dakle, gde je samo jedan dekica nosio masku i to u pripravnosti, dakle, kod brade. Mladi ljudi, deca, roditelji, svi idu bez maske. Dakle, kakav je to virus koji je tako strašan samo u banana državama, a u onim državama gde postoji ipak nekakva svest o ljudskim pravima, tamo nije tako strašan, a inače će ga sprečiti pamučna maska koju preporučuje Ministarstvo zdravlja, koju možete da napravite od famoznih donjih gaća, mislim što bi ja rekla. Dakle, ona će sprečiti smrtonosni virus, ali kada isti taj virus, kada njime manipulišete u laboratoriji ili uzimate bris, onda morate biti u skafandru, dakle, u kosmonautskom modelu, a ovako mogu da i prokuvane gaće urade svoj posao. Dakle, to je zaista logično vrlo. E sad, pored ovog nadzora za pranje ruku, pazite sada šta treba da rade učitelji i nastavnici. Tokom boravka dece u školi potrebno je da učitelj svakodnevno, dva puta dnevno, makar, proverava da li kod deteta postoje znaci respiratorne infekcije i da meri temperaturu. Dakle, nastavnik neće učiti decu, već se po ceo dan njih 30 meriti, gledati da li ko kija, da li kome suze oči ili suzi nos i tako dalje. Dakle, kako je nastavnik kvalifikovan da procenjuje znake respiratorne infekcije, da razlikuje alergije, kijavice polenske, rinitise od nekih drugih stvari, od upale pluća, na primjer. Kako je to nastavnik osposobljen da uradi? Ali, eto, to su preporuke Batuta. I najstrašnija stvar od svega, šta se desi kada nastavnik tako trkeljiše uličnim žargonom vaše dete i otkrije da oni imaju respiratornu infekciju, jel? Sa recimo završenim fakultetom istorije ili fizike. Kažu, pri svakoj sumnji na postojanje respiratorne infekcije dete smestiti u praznu učionicu, određenu za izolaciju, obavestiti roditelje i nadležni institut za javno zdravlje. Dakle, vaše dete se nakašlje ili kine, obaveštavate se vi, dobro sreće da nas nisu ovde promašili, i Batut, na primjer, ili Institut za javno zdravlje. Čemu se tu radi? Šta će oni da dođu tinu ninu odjednom sa potpunom ratnom opremom i da rade šta detetu? I da li će moći da mu rade nešto dok vi ne dođete? Dakle, to su sve neka pitanja koja su otvorena. Dakle, neki nastavnik koji je završio fiziku ili istoriju proceni da neko ima respiratornu infekciju, stave ga u sobu, stave kapu u rukavice i zovu šta je Institut za javno zdravlje. Ja stvarno ne znam kako bih ovo prokomentarisala. I da li mislite da to dete, recimo, koje možda ima, možda nema respiratornu infekciju, zbog bilo kog razloga će moći da u svu ovu asistenciju ovolikih službi izbegne testiranje
u laboratorijama vatrenog oka, gde se uz bris, jednostavno uzima se dakle, ovaj bris od čoveka i samim tim se uzima i DNK materijal. Nećemo sada dužiti šta i kako, da li je to nekome potrebno, mi ne znamo, ali to je de facto istina. Dakle, to je svedočio profesor Tomislav Terzin, koji je molekularni biolog i profesor na fakultetu. On je rekao da na fakultetu gde on predaje, kada se ti brisevi rade među studentima, dakle u okviru vežbi, da studenti potpisuju da obavezuju fakultet da nikome ne da dalje, dakle, te svoje uzorke, odnosno DNK materijal, da ne može da daje trećem licu. Ko u Srbiji koga obaveštava? Šta mi znamo što se dešava po vatrenom oku, ali vidimo da je jako bitno da se otvori jedno i drugo i 151. vatreno oko i da su sve oči i medijske i financije uprte na stvaranje nekih laboratorija koje će očigledno uzeti svima taj bris. Da li je to zbog brige za naše zdravlje, ostaje da procenite svi sami. Pod tačkom 20 Batut kaže da je potrebno da svi zaposleni u školi smanje učestalih socijalnih kontakata. Dakle, sad nastavnici ne smeju da idu u grad ili da se vide s prijateljima ili da idu kod roditelja, što znači treba da smanje socijalne kontakte. Totalno sumanuto. Tvrdim da ni u jednoj zemlji na svetu ovako nešto ne postoji. E sada, pošto nam je Batu to tako izložio da sad mi mozgamo šta će biti i kako će biti, u vidu preporuka gde se nešto mora, jako interesantno, odmah je uskočio sutradan i pomenuti Mladen Šarčević, a to sutradan je danas, i rekao je za Kurir sledeće. Osim što se, dakle, nastava može pratiti online, ko nema gde da čuva decu, moraće da ga šalje u školu. Deca će morati da nose maske, moraće da budu pregledana dva put dnevno, to smo čuli od strane nastavnika. I kaže Šarčević, napominje da će od septembra disciplina u školama morati da bude strožija, tako piše novinar Kurira, strožija, dobro. Te će tako učenik za nenošenje maske prvo biti opomenut, zatim ukoren, a ukoliko nastavi da skida masku i suspendovan. Dakle, on hoće nama da kaže šta? Da će isterivati decu iz škole koja ne nose masku ili koja skinu masku ili će ih skidati na fizičkom ili će možda da se desi kao što se desilo u naprednoj Kini da je dvoje dece umrlo dok je trčalo na fizičkom. Dakle, umrlo dvoje zdrave dece je umrlo trčajući na fizičkom času fizičkog vaspitanja sa maskama. Dakle, da će se tad skidati maske ili ćemo šta? Biće kao sic, ja umrlo je dete, pa mora da imamo neku genetsku anomaliju, kao što se priča zove u Kini. Inače, umro je jedan džoger, čini mi se u Americi od 26-27 godina, isto trčeći sa maskom. Dakle, očigledno nije zdravo da se trči sa maskom. I to nisu samo ovi anegdotalni slučajevi, postoji radovi koji govore o tome, ali to sigurno Šarčević nema pojma, a boga mi ni ovi iz Batuta. Citiram Šarčevića dalje, kaže, donećemo posebna pravila i uredbu. Dakle, oni su doneli zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti i mogu da nam rade šta hoće. Dakle, uredba jedna, uredba druga, krizni štab vlade. Dakle, oni mogu da donesu uredbu da svi moramo da dubimo na trepavicama 45 minuta dnevno i to je to. Dakle, ako hoćeš da ideš u školu na posao, da uđeš, moraš prvo da dubiš. Dakle, to su te uredbe, uredbe i uredbice. Jako je opasno kada zakon ostavi toliko mesta za podzakonske akte i za te uredbice kojima sve ovo može da se proglašava i da se ljudi teraju da ovo radi. Dakle, doneće posebna pravila i uredbe koja važe u vanrednim situacijama da učenik može biti suspendovan. Jer ako bude ponavljao češće da skida masku, on ugrožava bezbednost druge dece. Mere moraju da se poštuju. E, evo nam onog narativa, vi ste zarazni. I vi ste nebezbedni ukoliko se ne pridržavate naših mera. To je počelo još od priče o nevakcinisanoj deci. Dakle, zdravu decu, kao što su zdrava i ova deca koja za Boga skidaju maske, proglašavaju opasnima. Dakle, on je izgovorio da neko ko je zdrav ugrožava nekog samo zato što ne nosi neku platnenu masku. Dakle, preko lica. E, to su opasne stvari. Dakle, to targetiranje ljudi, ta diskriminacija ljudi koja je krenula još od zakona o obaveznoj vakcinaciji će se samo usložnjavati i sada vidimo da je ovaj stručnjak
optužio decu koja skidaju masku ili ne žele da je nose ili šta god, da ugrožavaju bezbednost druge dece, jer za Boga i maske kao i vakcine ne rade ukoliko ih svi ne stavite. Eto, to su ta savremena čuda medicine. Kao odgovor na sve ovo, kao zaključak, ja ću samo navesti, ovo je dakle iz Holandije, holandsko ministarstvo zdravlja, kako se odnosi recimo prema ovoj koroni, nazovi, i deci. Dakle, oni kažu da podaci iz Holandije govore i potvrđuju ono što se i do sada mislilo, a to je da deca igraju minornu ulogu u širenju koronavirusne infekcije. Virus se najviše širi, dakle, Ministarstvo zdravlja Holandije, među odraslima i sa odraslih na decu. Njihove, recimo, mere, oni uopšte ne pominju maske, dakle, te maske kojima će se daviti naša deca, oni ne pominju, oni govore o distanci i o tome da deca ne treba da održavaju distancu od 1,5 metar. Dakle, deca do 12. godine nema potrebe da drže distancu od 1,5 metar, ali i deca, mladi ljudi od 13. do 18. godine nema potrebe da održavaju dakle, distancu od 1,5 metar jedni od drugih. Takođe, za malu decu, dakle za obdaništa, ne znamo kako je Šarčević i ekipa regulisao kod nas, kažu Holanđani od 0 do 4, od, dakle, novorođenčad do 4. godine, deca sa simptomima prehlade, dozvoljeno im je da idu u obdaništa. Dakle, to je ono zbog čega će se zvati u Srbiji Institut za javno zdravlje. Dete će biti stavljeno u sobu, neko sa maskama i rukavicama će da ga čuva do dolaska roditelja instituta. Takva deca, dakle, sa vidljivim znacima respiratorne infekcije, dakle, bit će im dozvoljeno da idu u obdaništa u Holandiji. I oni to potkrepljuju ljudi jasno podacima koje mi ovde ne čujemo. Dakle, mi samo imamo neke naredbe iz malog mozga. U prve 2 nedelje juna, kažu Holanđani 2020. 3.500 dece od 0 do 6. godine koji su imali simptome, dakle prehlade su testirani i samo 0,5% od sve ove dece je bilo pozitivno na koronavirus. Naravno, ništa im se nije desilo, kao što se deci ništa i ne dešava. Od mora virusa, koje smo svi zaboravili, samo 0,5% ove dece testirane u Holandiji je imalo koronavirus, a sva deca su imala nos koji curi ili kijavicu i tako dalje i tako dalje. Dakle, to se ovde uopšte ne diferencira. Sad je svako kijanje korona. Sad je bolje da uradite neku drugu stvar nego da kinete, jel tako? Ja uopšte ne znam da li se recimo pri testiranju tom njihovom famoznom radi panel ostalih respiratornih virusa koji mogu da daju vrlo sličnu sliku. Slutim da ne. I zaključit ću s ovim što kažu Holanđani. Dakle, deca od 0 do 17. godine predstavljaju samo 1,3% svih pacijenata prijavljenih obolelih od korone, od COVID-19, iako čine 20,7% populacije. Od svih hospitalizacija samo 0,6% dece čini dakle broj ljudi koji su hospitalizovani od korone i nema izveštaja o deci koja su umrla od COVID-19. Ovako rade razumni ljudima da bih ja imala što šta da zamerim uopšte celom narativu o koronavirusu, ali ajde ako pretpostavimo da to jeste tako i ako prihvatimo taj narativ, ipak postoje neke statistike koje kazuju da decu ne treba uslovljavati, kažnjavati, a kamoli aman izbacivati iz škola i terati nastavnike da budu medicinske sestre i da budu negovatelji. Znači, to će biti, da ne govorimo o psihološkom efektu, o stvaranju straha kod dece, dakle, koji će biti već viđeni hipohondri, gde im stalo neko merka temperaturu, gledaju da li kijaju, gde se pojavljuje oklopna jedinica kada kinu. Dakle, ja se pitam stvarno imali u ovom našem avionu ikoga normalno. Ja razumem da morate, dakle, ja razumem da ste se obavezali, ali ajde malo olabavite, jer zaista u ovim uslovima, nenormalnim, niko od nas koja je još u pameti, neće pustiti dete da ga vi tamo izluđujete, da ga trkeljišete, da zovete neke službe mimo nas, živih, zdravih i pravih roditelja koji po Ustavu i zakonu imamo prava i obavezu
da se bavimo njihovim zdravstvenim stanjem i njihovim lečenjem. Dakle, ko ste bre vi više i da li ćete se manuti više naše dece ili ćemo morati da reagujemo na neki način. Oni su nas doveli u situaciju sa svim ovim vanrednim situacijama, merama i covidima, da imamo vrlo malo mesta za reakciju. Dakle, vi na sceni su te snage, te mere gde kad se okupi više od pet ljudi, to je već protivzakonito i nije problem okupiti se, problem je što se onda aktivira zakon o nepoštovanju propisa za Boga za vreme epidemije, gde su kazne veće i tako dalje, ali već ćemo se nekako dobiti i ovo zaista ne može da vam prođe, ova vrsta maltretiranja ne može da vam prođe, jer ukoliko se ovo bude radilo, možete misliti sa sve iskustvom nevakcinisane dece šta će se desiti kada bude došla ta koronavirusna vakcina koja se zbućkala za nekoliko meseci. Ja nemam nikakve sumnje da će ovi zločinci i globalni i lokalni taj eksperiment izvršiti upravo na našoj deci sa svim ovim nebuloznim opravdanjima kojima to rade i sada. Dakle, roditelji pamet u glavu, mislim da je došao trenutak da zaista i vi koji ne pratite ovu priču ili me ne volite ili šta god, porazmislite, dakle, da li je normalno ovo sve što se sprema i da li je normalno da nam je u pripremi zakon o pravima deteta u kome piše da o najboljim interesu deteta odlučuje struka i samo dete. Ukoliko je to vama u redu, onda ništa. Toliko za sada, razmislite o ovome, pratite šta se piše u medijima, šta se najavljuje i reagujmo da to sprečimo. Prijatno.